I pozdrav svima što kod Korelija, danas igramo GTA San Andreas, posle duže pauze, nastavljamo sa nevjerojatnom pričom i ljudi, danas radimo kod Big Smoke-a njegove misije i valjda ćemo uspjeti da odradimo kod Raidera. Evo, znači, čim sam ušao, odmah sam počeo snimati, tako da nisam stigao do Big Smoke-a, tako ćemo mi sad ići do njega. Sam da prvo uzmem neki auto, neki koji je brz. Evo ovaj može, evo ovaj, tako. Da odmah da odradimo i sutra vjerojatno izlazi Age of Civilization, onda preko sutra izlazi Samp, tako da, ili možda sutra Samp, vidjet ćemo. Nastavljamo kao što sam rekao sa ovom pričom i ko se nije subao, neka se odmah suba, mislim. To i obavezno kliknete ono zvonce, znači obavezno jer YouTube me tera da govorim to, jer da bi uopšte naletao na ovaj kanal. Ulazimo kod Big Smoke-a na njegovu misiju i OG Lock se zove misija. Tako da, ovo će, znači, ja ću sve scene da ubrzam. Da, znači, samo govore da ćemo idemo da moramo ići po tog lika. Ako vi nećete da ubrzam scene, ako hoćete da se baš onako odviju, onda pišite dole u komentare i idemo sad do tog zatvora, znači. I ljudi, evo nas, stigli smo do zatvora. I sad ćemo imamo tog OG Locka, jednoga ludak, vidi ga, ovog kretina. Ponaša se kao da je u bolnici, može. Da, uglavnom sad će biti zajebana ova prva misija, treba da jurim. Tog lika što mu je ukolkao Rime ili šta mu je već ukrao. OG Lock, pardon, tako. Tako. Ajde, Smoke reši da... Ja ko što sam bio rekao, ja ću da čutim kad bude te scene, tako to. Da, ko što sam bio rekao, idemo do tog lika, odvezi nas Radijeve kuće, koji je plan gangster. Evo brate, znači, ja sam zaboravio tamo imao kod policije, isto bre ovi, kako se zove, u grafiti, šta ću, ili sam bio u farmu, kako se sad setim, i šta idemo prema tom, kao nekom šta je već, to mi istočno, i vamo znaš jedna, znači, vidio sam te, nemaš, tako. Moram da odradimo sve te grafite, jer onda dobit ćemo te neke dobre stvari. Vidimo se kad stignem do Freddyjeve kuće. Evo nas, došli smo do Freddyja, tako da sad ćemo mi da ga jurimo kroz ceo Los Santos, i onda će na kraju da ga ubijemo. Ali ako ne bude mogu s motornom, ja ću, šta neću, znači, vidjet ćemo, zazvoni na vrata, dobro, ajde, zazvonimo na vrata kod Jeffrija, da vidimo što on ima za nas, da kaže.
Budala. Lopovčina sam gangster, slažem se. Ne znam ništa imam. Evo ga govnar pokušao da pobegne. Sad ću njega ostavim CJ, moram da branim. Uhvati i ubi Freddyja, Juri. Au, sad ne sam se stanem ovdje zbog ovih grafita. Ništa u povratku ćemo da se pofarbamo. Boto ja ne znam da vozim moj motor. Sad ću... Joj! Ali ne volim motore da vozim pa to. Posebno kad ima nekog debela ko što je ovaj nasad. Bravo! Ne u taksi, ludač, ne, ej! Ljudi, ja ću da brzam, znači. Ajde, bre. Joj. Sedi na ovo, bre, bežmo odavde, bežmo u kurac. Uhvati i ubi Freddyja, pa brate, di ono otišao? Skroz tamo. Ja, a me nervirao je motor jer ja, brz je, a kad se zaletiš onda ne možeš, teško se koči. Jo, ajde, ajmo da uvatimo i ubijemo tog pašću, znači pašću s motora. Znao sam. Sedi bre, više. Znači ovu misiju, ja sam ovu misiju najviše mrzim od svih misija. Da, sad ćem taj da jebim. Kažem, promotat ću dok ga ne uhvatim. I ljudi, evo ga, napokon smo uspjeli da ubijemo Freddyja, znači nemoguće je bilo, pogotovo kad sam 100 put pao sa glupog motora, jako sam se iznervirao. I sad ćemo da vratimo OG Locka do njegove kuće valjda. I onda ova misija je završena. Do Burger Shota hoću da ga odvezem. Pa evo, tamo na auto. Sedaj, oma kažem Jeffrey bre, OG Lock bre, idi. Nam više bud tehnik, ala vole da zezaju ovi CJ ako vole da zezaju. Znam se koliko je video tačno dugo traje, pošto ne gledam na sat. Pa ne znam kada stanem, ali ovo je baš dugačka misija, tako da ovo nije neka mala misija, ovo je baš dugačka misija. Jedan od dužih, ja mislim čak da je u top 10 po dužini. Samo moramo da skrenemo s mosta, valjda. Bog te gleda ovoga. Znači ne, u prvih 3 sekunde nema nikog na putu, odjednom se stvara njih stotine, brate. Gleda ovo, joooo. Tut kad ne gledam, brate, kad ne gledam kuda vozim. Joj, majko Isova. Idemo da, ko što sam rekao da već odvezemo ovog prokletog OG Locka, idem ova misija na živce. Ništa, vidimo se kad budem stigao tamo.
I ljudi, evo, došli smo do ovog burger shota. I eto, ostavili smo ovoga i dobili smo samopoštovanje. A istrošili smo jako puno metaka. Zašto? Zašto je život tako okrutan? Daj da uzem pare. Ajmo da promenimo frizuru, pošto već me omal dojadila. Brbrnica. Ajmo da imamo šta kaže brbrnica. Da imamo koju frizuru tačno oni imaju. Plava kosa, ružičasta, plava... Daj, ima zelena možda? Nema zelena. Clean, šta je clean, brat? Baš me interesuje šta je clean. Sranje. Daj ružičast. Nema kako mu stoji ružičast. Bež, sranje. Ova po 400. Ona je najskuplja. Nećemo, aj plavu ćemo tako. Ajde, što da ne. Plavi cir, a ovo žuto. Pa dobro, ajde. Ajde tako, sad smo original gangsterski nastrojeni. Sad ćemo tići kod Smoka, još jednu misiju da odradimo. I vidimo se kad dođem kod Smoka. I ljudi, evo nas, došli smo kod Smoka i da imamo šta Smoke kaže za nas. Baš čuvar se zove misija. Evo ga Ten Penny, znači ovaj Jimmy Hernandez i ovaj Annie Pulaski. Ovaj drugi Annie Pulaski, da, pomiješao sam ih. Ne tu ovaj Jimmy Hernandez. Ovaj njuškala mi, ne daju mira, brate. Brate, Smoke se jako... Ali ja ne verujem, laže nije, nisam došao zbog toga, nego on je sa njima već. U ovoj misiji on je već bukvalno bio sa Ten Penny, mislim, kao bili su, bre, idi, zajedno su bili protiv CJ ovih, kako da kažem. Uđu u auto velike cigare, inače se nisam pratio, ja mislim da je kao neki rođak iz Meksika odvedi. Aha, odvedite ili dojeme, to je kuće za oružje. Dobro, ja neću otići jer, prosto, šta će mi. Bez da sam sad ih hteo, će gužu sabrać. Uglavnom vidimo se kad dođem do tamo. I ljudi, evo nas, došli smo do te tačke smo trebali doći sa Smokom, to je neki rođak iz Meksika. I sad će opet biti ovdje jurnjava jer ovu misiju dobro znam. Inače ljudi, da se pitam, da li vi volite to kad ja stalno seckam te tu vožnju, to ja mislim da je to onako kao dobro, jer bukvalno smara vas, a i kako da vam objasnim, sad znam, bit će tu neko će reći pa previše si seckat, ja kažem, ali ja moram, brate, jer bukvalno nema šta se priča dok oni pričaju, a je i dosadno kako ja vozim, 100 puta se udaram ili izlazim iz auta da farbam grafite ili pregazim ljude pa se zaustavim ili razumete šta hoću da kažem, nadam se da razumete. I sad mi jurim ovog lika da bi ubili ga valjda tako nešto, zato što je on kao pretio Smoke, otkud ja znam. I
CJ, ovo je tvoj dan, kao tako nešto rekao, i ajmo da uhvatimo ovog lika iz... Jo, zaboravio sam kako se zove ova mafija, Brady. Ništa, aj mi sam njega da uvatim. O, bog te. Ali sam loš u nišanu. Tako. Gotovi i eno ga tamo onaj. Stani, brate, bolje ti da staniš nego da ti ja jurim. Gle. O, mamicu mu. Beg. Joj. O, gotovo. Pobeć. Pobeć, znači, 1%. Dobro je. Dobro je, ljudi, uvatili smo ga. Znači, on je tu trebao da ode i tu bi se u auto i pobeko. Tako da, nama se treba auto jedan. Tako, i idemo da odradimo još jednu misiju kod Smoke-a. Vidimo se kad dođem do tamo. Zaboravio sam da vas pitam još nešto, da li vi kao... Eto, sad sam zaboravio što ste reći, bravo. Da li vi volite kad ja... kako da kažem... Da mešam igrice, recimo jedan iznos nešto drugo, ili da prvo cepamo jedan serijal. Ili da jedan serijal, pa onda kad završimo taj serijal, onda igramo tu igricu koju ima sljedeći serijal. Da li vi tako volite? Ja nadam se da... Ja bi tako recimo odradio da snimam. Recimo od sad pa nadalje da snimam sam GTA San Andreas, dok ne pređem, kad razumijete. Pa onda tek tamo da snimam Civilization, pa onda tamo negdje ponovno neku sljedeću igricu, Hitmana ili... Trebalo bi Resident Evil 7 da snimam, nisam davno snimao. I pa... volio bi da to odgovorite u komentarima, ali... Ja mislim da bi tako trebalo bude, ali vidjet ćemo. Ovo je vama dobro poznata misija, a to je sve što treba da uradiš je da pratiš prokleti voz CJ. Nadam se da neću čuti tu rečenicu, a ta rečenica označava propast misije. Tako da... ne znam da li da ubrzam taj deo kad se ja pucam sa njima. Ako budeš nešto baš zajeban, onda lako ću ja to ubrzati. Dobro, tražili su to, ajmo sad lepo na motocikl i pičimo da uvatimo ove gore talibane što su. Ja ću sad, znači, uvek voziti ovako i Smoke njih bolje gaći. Bar bi tako trebalo. I sad ću ja da odem na ovu stranu. Čekaj ovako. I ajde Smoke, ajmo Smoke. Smoke, ajmo Smoke. Ne! Znao sam, di je motor? Dobro, tu je. Auuu, ala kasnimo. Čekaj, ajde, vozi. Ajde, joj. Bravo! Mamu ti jebem! Ljudi, vidimo sad ako uspijem da ih uvatim. Eto ljudi, propala nam misija. Eto. Misija neuspješna, pobegli se ti sljedeći put prati voz. Mamu, ljudi. Joj, šta ćemo sad i kuda dalje? Ja bi ovdje završao epizod, pošto ja nemam živaca da ponovno sa Smokom jebavam se. Tako da ljudi, ono, klasika, like, share, subscribe. Nadam se da ćemo ubrzo stići do tih 70 suba, pa posle do 100. Zamolio bih samo da kliknete zvonce i da kliknete subscribe dugme. I nadam se da ćemo na sljedećoj epizodi uspjeti da pređemo misiju. I ljudi, pošto danas stvarno nemam živaca, ponovno radim drugi put. I ljudi, to bi bilo to. Like, share, subscribe, pišite mi kako vam se svidio i do sljedećeg puta. Uživajte.